Hello, želela sam da snimim jedan brzinski video, u pitanju su noviteti iz Sephore i to samo Sephorini proizvodi, sem ovoga. Ovo je novi Jimmy Choo Illicit Flower Parfum, koji jedva čekam da isprobam. A sad idemo na Sephorine novitete i ovdje imamo čuveni konjak sunđer, ali ovo je za cijelo telo i obožavam ove konjak sunđere, jedva čekam da isprobam ove za cijelo telo. Zatim prelepa i preslatka paleta senki. Ja sam prezadovoljna Sephorinim senkama, veoma su dobre, pogotovo za putovanje. Kad bih ukapirala kako se ovo... ne, pocepala sam. Morala sam da pocepam. Konačno. Dakle, ovo su Sephorine senke Just for You i tu su neodoljive boje. Ova sedmica mi se posebno sviđa jer je onako nude, ima i neke plave sa crnim sjajem, divna selekcija boja i odlična za putovanje. Ovo definitivno nosim na svoje sledeće putovanje. Ovo je maska za hidrataciju sa ekstratima mora. Jedva čekam da skinem šminku i da isprobam ovu masku. Ovo je najdivniji miris ikada, jako sveže. Ovo je ono što mi treba posle napornog dana. Sljedeća stvar, maramice za skidanje šminke, purifying i detoxifying. Ovo su maramice sa ugljem i upravo sam došla do ideje da će ovaj video u stvari da bude Get Unready With Me. Od Sephora sam koristila maramice sa kokosom i prezadovoljna sam njima. Tu imamo i maramice od Nara. Nar se piše slično kao pomoranđa, tako da nemojte da vas to zbuni, ali ovo je Nar. Osvežavajuće, ali definitivno ću sad prvo da isprobam onaj ugalj. A kada sam kod uglja, ovo je micelarna voda sa ugljem i to ću da isprobam posle maramica naravno. Ovo mi zvuči fantastično, a ovo je micelarno mleko za čišćenje. Ja nikada nisam koristila micelarno mleko, tako da i to s mirisom ruže mojim omiljenim, a i ovaj ugalj sam isprobala i fenomenalno miriše, jako osvežavajuće. Parfimisano je definitivno, ovo nije miris na ugalj, jako je lep miris, ali sve ćemo to isprobati veoma brzo. Zatim bliži se dan zaljubljenih i moj omiljeni Cotton Flower ima jednu gejšu koja namiguje, slično kao i one senke, i ovo je gel za tuširanje. Gelove za tuširanje ubedljivo najbrže trošim i to je ono što mi je uvek potrebno kao novitet. Zatim ovo je fiksator sprej i ja ću sad odmah da ga naprskam. Kako divno miriše. Ono što mi se dopada na prvo korišćenje jeste da ovaj sprej nema onu lepljivost, tako da mi je ovo fantastična stvar. Zatim Sandisk Sephorin, limitirano izdanje, i ovo ću odmah da vam otvorim da vidite kako izgleda. Da li vi ovako kad otvarate nove proizvode totalno urnišete vaše nokte? Ja da, i zato što ću lepo ko čovjek da uzem makazice. Otvorimo ovu bebicu. Školjke. Pa ovo je presavršeno. Jedva čekam da isprobam ove boje. Zatim Goji Lip Balm. Ja, što zanimljivo miriše. Nikada nisam koristila ništa za negu sa Gojijem, ili kako se već na srpskom kaže. To je jedna biljka, a ovo je lip balm koji u sebi ima peeling i med. I možete onako naneti i ostaviti i pojesti. Čula sam da je jako slatko. I pakovanja su mi preslatka. Ovo je nešto što najviše koristim i što je uvek potrebno u ženskoj torbi. A ovo je za skidanje šminke. Isprobat ćemo i ovo sada. Sjajno. Tu je i ovo mleko za skidanje šminke od uglja i isprobat ću to u kombinaciji sa maramicama i sa micelarnom vodom. I na kraju ću staviti ono masku. Original Beauty Blender. Ovo je neki šampanjac, tako sam čula da se zove, ali jako je zanimljiva boja između roze i kajsije i The Original Beauty Blender slavi, verovali ili ne, 15 godina. Nova Sephorina maskara koja ima jako zanimljivo pakovanje i također ja da čekam da isprobam. Zatim ovo je nešto novo, ovo je primer koji ostavlja
apsolutno divan sjaj na vašem licu i tako nešto nemam u svojoj make-up kolekciji, tako da ovo me se jako raduje. Zatim Easy Smoky Eye, ovo je olovka koja sa jedne strane ima četkicu i to je odlično i za donji kapak i za gornji kada želite da razmažete. Mat je i boja je Peach Black, crna. Ovo je nešto čemu se posebno radujem kada su Sephora noviteti u pitanju. Ovo je lip tint i neka ljubičanstvena nijansa. A ovo je Cherry Nectar Rouge, dakle Cream Lip Stain i također fantastična boja, pogotovo za zimu. Još jedan balzam Sephorin Sweet Balm i odlično pakovanje, volim kada ima ovo. Zatim, ovo je Cream Lip Stain, ja sam mislila da je ovo za obrve, ali ovo je zapravo za usne. Jedva čekam da isprobam. Ovo je tanka olovka za obrve koja je uvijek svima potrebna za precizno nanošenje, a ovo je Contour Color Liner i Lipstick Duo. Ombre je veoma veliki trend trenutno na usnama i ovo je neka zanimljiva čokoladna boja. I za kraj obrve koje u sebi imaju vosak i dve senke, tamniju i svetliju. Ovo je nešto što je apsolutno neophodno u torbi da popravite vaše obrve. Obrve su postale veliki trend i svi vode računa o njima, tako da obavezno ću vam javiti utiske o ovom proizvodu, ali već mi deluje poprilično obećavajući. I za kraj došlo vreme za skidanje šminke. Prvo ću ovu gumicu koja ne lomi kosu, koja je također iz Sephora, da stavim, da vežem. Ću uzeti maramice sa Naro za lice i oči. Počela sam isprobala ove od uglja koje su samo za lice i isprobala sam ih na usnama. Oni su po meni pogotovo za masniju kožu jer imaju i grublji deo, dok su ove mnogo nežnije. Tako da ukoliko imate osetljivo lice, uzmite ove sa Naro, veoma su nežnog i osvežavajućeg mirisa i po meni su one bolje za oči. Ukoliko imate veštačke trepavice, nežno ih skinite. Njih također možete sačuvati, obrisati ih maramicom, zatim ih staviti na neku čistu površinu i isprskati alkoholom, čisto radi dezinfekcije, kako se ne bi množile bakterije na njima. To je ono što ja radim u slučaju kada čuvam veštačke trepavice. I maramice odlično skidaju. Ja sam prvo želela da koristim mleko od uglja, vidjela sam da je ono samo za lice, tako da ću za oči koristiti ovo također od Nara. Prvo da iskoristim ovu maramicu. Nega je za mene veoma bitna i bukvalno isto koliko se šminkam, toliko dugo i skidam šminku. Nikada ne dozvoljavam da ništa ostane, pogotovo u očima, dakle i ukoliko sam koristila olovku, ja to sve skidam po pola sata, ali bitno je da se dobro skine. Ono što me moja kozmetičarka naučila jeste da kupujem blaznice koje su 100% pamučne i uzet ću ovo mleko. Ovo mleko može da se, jako lepo miriše, može da se meša i sa vodom kao losijan. Topi se u losijan kada se kombinuje sa vodom. Inače je veoma gusto, ali odlično za skidanje šminke sa očiju. Nežnim kružnim pokretima skidajte šminku sa očiju. Uzet ću jednu maramicu od uglja sa ekstratom uglja, da vam pokažem kako to izgleda. Dakle, ona po sebi ima ima jednu nežniju stranu i grublju stranu. I tu grublju ću upotrebiti kao mini peeling za lice. I upravo te mini peeling čestice ima i ovo mleko koliko sam pročitala, sad ćemo i to isprobati. Ali ovdje piše da ovo nije za oči. Isprobat ću ovo na licu. Da, također je gusto kao i ono malo prije. Lice mi je sada skroz čisto, ostale su oči. A ovdje kaže ovo je krema za čišćenje sa malim sićušnjim delovima za peeling. I to pomaže pri čišćenju pora i uklanjanju mrtvih ćelija. Za finu strukturu
vaše kože. I ja ću sada probati i ovo micelarno ulje, koje takođe, a ne, ovo je i za lice i za oči. Sveža, lagana tekstura. I konačno isprobavamo micelarno mleko za čišćenje sa mirisom ruže. Ovo je čvrsto tečna struktura. Sme i da se koristi na očima. Tako da evo pogledajte, i dalje ima tu šminke. Tako da je bitno da prođete sve korake. Lepak na trepavicama koji se zadržao je teško skinuti. I za kraj stavljam masku sa hijaluronskom kiselinom. I ono što mi je zanimljivo što je zapravo ovo maska krema, dakle ova maska se ne ispira, već se nakon 5 do 10 minuta višak uklanja pamučnom vaticom i miris me asocira na nežne muške parfeme koji su meni favorit. Tako da, davno nisam ostavila ovaj lep miris. Što se tiče proizvoda za skidanje, ja sam morala da se umijem. To mi je nešto podobvezno na kraju skidanja šminke. Dakle, nema te stvari koju će bilo koji make-up proizvod tako dobro da ukloni kao voda. Pogotovo sada kada razne maskare, eyelineri i slično mogu da vam i uđu u oko i kada se to dobro ali nežno istrlja sa vodom, najbolje se skine ili nekim nežnim sredstvom za umivanje. Za sve sa nežnom kožom, dakle micelarnu vodu i micelarno mleko, mleko od nareda. A za sve one koji žele dobar peeling i za one sa masnijom kožom, neka isprobaju ovo mleko sa ugljem i definitivno od ovih proizvoda favorit su mi marami. Nadam se da vam je bio zanimljiv video, malo drugačiji, predstavljanje proizvoda uz demonstraciju i korišćenje i isprobavanje istih. Ja idem sada da uživam u ovoj maskici i da odmaram, a vama želim lep dan i ne zaboravite da lajkujete video i da se subscribe-ujete, meni bi puno značilo, a ja vam šaljem puno poljubaca do sledećeg videa. Ćao!